se Franko ovdje i danas igramo neku igricu koja ne znam, ne znam baš pročitati ovaj naslov, ali ne znam ovo da je engleski, pa loše znam, ali znam da je igra puzzle. A ja volim te za mozak i za živce. Ok, šta je ovo? Znači dobio je neko pismo na kojem piše neki agent. Aha, što bi to moglo biti? Bakica mu dala pismo. Aha, sjetio sam se kad sam bio mali. Ne, to nije bilo kad sam bio mali. Aha, ja sam taj agent i dobio sam tu. Idem tu sa tim zrakoplovom nekim. Aha, evo ga. Iskačem pa dobranom. Ok, kuži. Krećem se. I šta onda? Okay. Aha, to je moj auto. Bože, što se ovdje teško kreće. Čekaj. Tako. Okej, aha, kuži. Čekaj. Aha, to. Znači, ne smijem da vidit. Aha, trebam se sakrit u tu sjenu. Ja ništa ne kužim, ja samo gledam slike. Ja. Okej, sad idem u ovaj neki skin. A, kožem to kada se on spava, kako da ja odbijem, aha, nema tu stvar s kojim ću odbijem, bravo. Dođem ću u varu i... Jes. Kako će od... Ajme, sad trijam vrat. A, mislim, novu sam igricu već igra, mislim, malo je za dicu, ali... Nije baš ni za malu djecu, zato što ovdje treba puno razmišljat, ali ovo je lako već za mene, ali ono, pokušat ću ja, možda bude nečeg težeg. Znači, danas sam već izbacio neki K Happy Wheels, nije Happy Wheels, nego je K Un. I pobjela je dobra igrica, bit će to serijal. Biće još danas videa, ne znam da će me iko sad danas pogledat, danas škola i to 9.45 je. Uzeo sam neki papir, aha, kod. I tako, evo ga, tu je taj kod, vidite ga tu, evo ga. Kako, aha, kožen. A, skužio sam, da je to trija moda otključio bravu. A kako će... Aha, nemam pojma, snaćemo se! Zagat... Tako. Znam da trebamo ići ovako. Okej. Aha. Okej. Ajde. Odaj, odaj, huuuu, ima sti nož, odaj, trči, maj, udarja ga je. Okej, bože što se odaj teško kreće, aha, malo sam promašio, sam gledao. Čak i malo je ovo zapišeno, aj zapamtit ću, ponavljat ću, 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0 0 8 5 0
5. Nula, ne 8. Okej. Jedan, e daj, vidat će se. Što nisam tu na skalama, malo bi ovo čuda se nisam pokazala na skalama.
koji sam gledala to iza tih skala sa telefonom. Ajmo to skener, video će se isto prekini kao neki. Nisam skužio kameru. Dobre. I udari ga. Udari ga, yes. A mislim, možda video se ne bude prekinio. Okej. Ponovo ste gledali ovu epizodu i pomogli mi u pljački. Vidimo se sad. Like! Ostavi like ako ti se sviđa. Može? Like!